Znači, kad smo stigli, kad su videli da smo došli na prvu kontradikciju, identitet projektila, nemogućnost identifikacije fragmenta, mi im dokazali suprotno. Kontradikcija druga, broj projektila, nemogućnost preciznog utvrđivanja putanje. Pravac putanje, apsolutnost presude, verovatnost veštaka, koji kaže najverovatnije odgovaraju s verovatnoćom se može zaključiti. Dakle, koristi se terminologija najverovatnija s verovatnoćom. Sud iznosi činjenično stanje kao utvrđeno, bez formulacije verovatnosti. I tako za svaku stvar. Udaljenost pucnja, tragovi baruta, vrsta oružja, automatsko, precizno određeno, a oni kažu G3. A tamo veštaci kažu automatsko oružje. Mapiranje čaura, presuda tvrdi zakonitost, procesna primedba. Zašto nisu sve čaure stavili zajedno? Sve koje su testirali od početka do kraja. I tek onda možemo da utvrđujemo neke stvari. Energija i tip oružja. Da bi jedan projektil krenuo sa tačke, odakle oni kažu, uopšte više ne licitiram ni ko je pucao, ni odakle je pucao. Prvo, stolica od 40 cm. Uzimamo visinu, mi smo testirali visinu Zvezdana, stavljali smo i prozor, i ćebe. Znači, ne pričamo o Zvezdanu, pričamo o pucaču. I postavljanje njegovog oruđa i postavljanje ugla na koji je bio. Hvali mu 22 cm do 25. Kundak puške da bi dobio taj ugao. Taj ugao koji su oni stavili da je navodno pogodio premijera i prolaska projektila kroz telo i udara u štaku. Pa zamislite, on prolazi 132, ide na 126 i spušta se na 113. Pa potrebno je da štaka bude 52 cm od njegove ruke. Skretanje ugao koji je došao do njega je navodno 6,25. Ako uzmete ugao u telu, on je 10,9, 11. Pa kako je napravio toliki ugao u telu onda? Zamislite razliku koja je od 4,7 uglu. I udar odatle. On se okreće, pada na zemlju. Pa zato što je sve iskompromitovano. Sve što mi pričamo je iskompromitovano.